bioskop Doma kulture radi, odnosno ove nedelje je mala pauza zbog pripremanja predstave pozorišta. Krećemo sa radom 31. Bioskop nastavlja sa interesantnim filmovima tokom aprila meseca, bit ćete u crtanih filmova, interesantni i deci i omladini i starijima, tako da verujem da će bioskop opravdati očekivanje kao i do sada. A mi pripremamo od 6. do 9. aprila sajam lova i ribolova. Znaju naši sugrađani koji se bave i lovom i ribolovom da nekih desetak izlagača dolaze i postavljaju svoju robu što iz oblasti lova, što iz oblasti ribolova. Održat će se u holu Doma vojske, kao što je bilo i prethodnih godina, tako da svi oni koji se bave time mogu da dođu kod nas pre nego što počne sajam u Nišu, pošto naši ljudi više vole da idu u Niš da pogledaju to, ali u svakom slučaju neka dođu, neka poseti naš sajam lova i ribolova. A posle toga, spremamo do kraja meseca, smo već dogovorili jednu baletsku predstavu, verujem da će biti interesantno našim sugrađanima, ali više detalje o tome malo kasnije.